Na bulevaru Nemanjića ekipe Niške saobraćajne policije proveravale su ispravnost guma na vozilima. Nišlije kažu da vode računa o ispravnosti guma jer su tada i oni sami sigurni. Pa vodim računa jer 10 godina već sam vozač, tako da imao sam u početku loših iskustava kao mlađi i onda sam morao to da ispravim kasnije i sad vodim računa o svemu. Menjam obavezno. U suštini do sada sam imao M+C, sad sam i zamenio auto, treba da uzimam sve 4 zimske pošto su ove katastrofe, sam ga skoro kupio. Prošli auto mi je bio automatik sa dosta jakim motorom, tako da je mnogo klizao ako nisu loše gume, tako da osetio sam par puta sa dobrim gumama je mnogo bolje, pogotovo van grada kad si ide. U Niškoj saobraćajnoj policiji upozoravaju da počinje sezona kada su zimske gume neophodne. S obzirom na prestojeću zimsku sezonu i na očekivane nepogodne nepovoljne vremenske uslove, sigurno je da će biti, odnosno mi moramo preduzeti sve da ne bude veći broj saobraćajnih nezgoda. Jedna od upravo je i ova akcija koja pre svega ima za cilj da ukaže vozačima na značaj poštovanja saobraćajnih propisa, na značaj tehničke ispravnosti svog vozila i na značaj pneumatika. Po pravilniku vozači su u obavezi da u slučaju snega, leda ili police na kolovozu imaju zimske gume. Znači nisu u prekršaju tokom zimskog perioda kada na kolovozu nema snega, leda, police, imaju letnje gume, nisu u prekršaju. Ovakve akcije Niške saobraćajne policije nastavit će se i nadalje, sve zbog sigurnosti svih učesnika u saobraćaju.